a ja kroz ovaj durbin zaista ništa ne vidim. Pa ja tako ne mogu da radim. A šta li je sa onim trenerom? Leče ga. Neki novi švedski metod. I? Oče, zašto vi toliko volite boks? I zato što je boks prava muška borba. Jedina borba koju pošteno ljudi vode na zemlji. Samo u boksu pobeđuje bolji. Harime, samo u boksu, Harime. Ti vaši bokseri su krali sveto voće. Oni su i fuzbal igrali na rajskim poljanama. A ti si teo da uvedeš balet i kosu da farbaš u roze. Harime, premestit ću te na žensko odelenje. Nemojte, molim vas, nežnog sam zdravlja. Sekao sam vene. A sekao si vene? Zovi mi Reuma! Idi bre čoveče, što me uplaši. Izvolite. Reume, ideš dole. Razumem. I pazi šta radiš, nemoj da mi igraš rulet kao prošli put. Pa igrao sam samo jedan put. Da, ali si zloupotrebio nevidljivo ulje i nameštao si brojeve. Neću više, oče. Onog trenera dovedi odmah ovamo. Odmah posle meča. Upotrebi sugestiju. Razumem. Slušaj, on je registrovan kao alkoholičar. Srčana kap. Znači, šta? Pa da, napiti. Napiti. Bićete zadovoljni, oče. Pazi dobro. Oko 00 časova. Biće u Grobljanskoj kasini. I nemoj slučajno da piješ ta njihova pića. Ni na kraj pameti. U meč se ne mešaj. Borba mora da bude pravedna. Razumem, oče. Šta je? Ništa.